E pa ja nisam s njim. Dobar dan, mlade dame, srećan rad. Hvala. Šta sadiš? Maritimu. Dobro. A ovo čudo ovde, to mi je poznato. Plamen. Plamen, jeste, plamen. A ovo? I to je, što plamen. Dobro, svuda vas imaju u onom parku i ovde. Radi se u najveći. Tako je. Hvala, srećan rad, živjeli. Hvala.